Najviše bole porazi na domaćem terenu i gotovo poklonjeni bodovi. Da ne pobeđuju uvek bolji dokaz je utakmica prethodnog kola Prve lige Srbije, gde je Radnički izgubio na domaćem terenu od Železničara iz Pančeva, kaže trener Radničkog Nikola Puoča. Ekipa je spremna za sutrašnji meč u Leskovcu. Očekujem sigurno jednu dosta borbenu utakmicu. Poslednja utakmica je u ovom delu prvenstva, dosta zamora postoji kod svih ekipa, međutim sutra nema opravdanja pošto je poslednja utakmica, tako da očekujem da pružimo naš maksimum i u najmanju ruku da ostanemo neporaženi u sutrašnjem meču. Strahinja Petrović i Božidar Mančić imaju kartone, nemaju sutra pravo nastupa i imamo, to je nekako nepisano pravilo da evo pred svaku utakmicu imamo nekih kadrovskih problema, tako da postoji nekoliko igrača koji su po znakom pitanja za sutrašnju utakmicu, a to ćemo u toku današnjeg dana da znamo na čemu smo. Prioritet kluba je opstanak u ovom rangu takmičenja. Dosta je sezona ove godine teške, jer skoro pola ekipa će napustiti ovaj rang takmičenja, znači 8 ekipa ispada, mi smo tu na granici, znači jedan bod od zone ispadanja, tako da cilj je da ostanemo u ligi. E sad, ova sutrašnja utakmica neće puno stvari promeniti što se tiče ostvarenja tog cilja, mislim da je najbitnije da u toku ove pauze se napravi dobar posao u prelaznom roku, da se dopuni igrački kadar sa nekoliko igrača. Naredne nedelje uprava kluba uradiće analizu do sadašnjeg rada. Nikola Puoča planira da i posle jesenje pauze ostane u Pirotu. Trenutno moji planovi su vezani za Radnički. E sad, mi imamo plan da u toku sledeće nedelje, kad se završi ovo poslednje kolo, napravimo analizu svega što smo uradili, konkretno za taj period od kada sam ja ovde, i da napravimo plan rada za naredni period. Uz tu neku adekvatnu dopunu igračkog kadra, ja sam optimista, kao što sam rekao i prvog dana kad sam dolazio, jer ne bi ni dolazio da ne mislim da mogu ti ciljevi da se ostvare. Zbog posla i konstantnog rada sa prvotimcima bilo je malo vremena da se upoznam sa mlađim selekcijama, što svakako planiram posle povratka sa pauze, kaže za televiziju Pirot trener pirotskog Radničkog Nikola Puoča.